Zdravo svima. Danas otvaramo, prvi put ja mislim, Piratix. Do sad nisam otvarala. Cijena kesice je 50 dinara. Skuplja, za 50 dinara je skuplja od Zingsa, kesica. Sad ćemo da vidimo. Kaže se dobija jedna figurica i jedan dodatak. Preko 60 Piratixa može da se skupi, pa ćemo sad da vidimo šta kaže. Apsolutno ne znam šta da očekujem jer nisam nikad otvarala. Da li ovdje imamo neku mapicu? Imamo. Sad ćemo da vidimo šta mapica kaže prvo. Ovdje baš stvarno svega ima. Da vidim, isto imaju zlatne. Ovdje je neki lav zlatni. Jao, ima baš zanimljivih. Vidi ovdje Johnny Banana mi je skroz simpatičan. Ajde da kažem ovako na brzinu. Navijamo da osvojim, da izvučem Johnnyja Banana. Znači ovdje može 1, 2, samo da imam 3, 4, 5, 6 zlatnih. I nazad je znači neki stripić. Dobro. Ajde da vidimo šta se dobija. To je sve, pa šta nam je... Aha, ovo mu je kao dodatak. Svi su uglavnom neki ronioci skoro. Da vidimo da li možemo da zaključimo šta je zapravo ovo. Ali mi se, na primjer, kod ovih, evo prvi put ih otvaram, ne sviđa, nisu nekako lepo obojeni. Evo ovdje ima prešlo je. Nekako ne znam, bolji su mi Zingsi, evo ovdje ovo žuto. Mislim, ja znam, ovo su male figurice, ali su mi nekako prosto preciznije obojeni Zingsi. Ovdje ima neku kosicu, da li je ovo neki jež ili šta? Sad ćemo da vidimo. Aha, Snorkel Jack. Šta? Kogod on to bio. On pripada ovdje The Seaside Crew. Neka lignja im je. Voli ovo šta je oktopus. Hobotnica. Jao, papagaj ima da se dobije. Pa dobro, dobili smo ovog Snorkel Jacka, broj 16 figuricu. Evo, ima i neki novčići mogu da se pronađu, da se izvuku. Dotle još nismo stigli. Tek prva igračkica. Pa okej. Vidjet ćemo šta će biti u nekim drugim pakovanjima, kesicama, snimat ćemo. Eto, pozdrav svima.